reči Dragan Švedski. Za Švedsku je vezana i priča koja sledi. Vi je znate jako dobro iz fenomenalnih uloga kao Jelenu Ivanišević. Mnogi je sad znaju i kao Jelenu Milu. Kako god ta glumačka energija i taj živ duh i uvek lepota su sad kod nas u studiju. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro, hvala na najavi. Vi sada živite u Švedskoj. Jeste. Već dugo, u stvari, više od 10 godina. 15. U junu je bilo 15 godina. Znači, juna 98. sam otišla. Pa šta da kažem? Jer zemlja snova, stvarno? Pa jeste kad se prvi put ode. A onda kad se malo proživi, onda čovjek kaže pa dobro, ima i tu nekih stvari koje bi možda valjalo promeniti, pa onda čovjek malo i nedostaje čoveku ono što je ostavio, najviše drugovi, ljudi, relacije i tako dalje. Ali stvara neke nove, uči neke nove kulture, upoznaje neke nove ljude. Je li ima nostalgije? Pa ja nostalgiju kao reč ne upotrebljavam, ali ima jednog, kako da kažem, sećanja, u smislu da čovjek prosto to što je napravio, što je ostavio za sobom, ne može tek tako da ga se odrekne, a naročito tog nekog, ajde kažemo, porekla i svega toga. Tako da ja sam to, moram priznati, dosta se izborila s tim, jer u početku čovjek kao odlazi u neko inostranstvo, odlazi u nešto novo i to te u prvom momentu prosto zaokupi. A onda vremenom kad prođe neko vreme ukapiraš da čekaj, šta ja ono beše imam, čime se ja ono bavim i tako. Ko sam ja u stvari? Ko sam ja u stvari? Ko su ovi ljudi oko mene? Čuvena pitanja. Ali lep je Stokholm. Mi kažemo Stokholm, vi radije kažete Štokholm, je li tako? Ja kažem Stokholm. A kako oni kažu? Stokholm. Isto tako, dobro. Lep grad. Š pripada jednoj nemačkoj tradiciji. To me naučio profesor Bajčetić koji mi rekao, Jelena, što vi kažete Štokholm? Pa ja kažem, mi smo uvek učili Štokholm kad smo bili mali. On kaže, ne Jelena, Štokholm kažu Nemci. Mi kažemo Stokholm baš kao što oni izgovaraju. Vi kažete Stokholm, kažem Stokholm. Pa onda zašto ne kažete Stokholm? Tako da ja pomalo mešam taj š i s, ali je Stokholm zapravo... Da, puno vode, sad je tamo mnogo prijatnija temperatura. Ovo je nacionalni muzej, ako se ja ne varam. Ovo je Mälaren, to je znači jezero, jer je Štokholm, Venecija, severna, tako je zovu. Sav je na vodi, ali ta voda nije reka. Oni ne znaju, praktično nemaju osjećaj reke. Njima je voda odmah do, kako da kažem, šetalište. Ja se sećam, prvi put sam postavila pitanje kako je vama voda tako blizu puteva i šta ja znam. Oni kažu, pa ovo je Jelena more. Ja kažem, a ja imam prosto iskustvo Dunava. Mora da bude Dunav jedno 10 metara niže, jer kad nadođe onda je to velika sila. Jelena i radi mnogo u Švedskoj, razne stvari. Sad ćemo da vidimo kadrove iz predstave Carica Jelena. Reč je o, logično, majci, logično za ovu godinu, majci cara Konstantina. Kažu da je ona u stvari imala presudan uticaj na njega, da je to jedna od onih žena iz senke. Pa sad da li je supruga ili majka, ali neka mora biti. Mislim, ona je, kako da kažem, žena iz senke, više zato što smo i mi negde stavili u taj drugi plan. Ona je bila žena koja je, naravno, kao i žene istorijski sagledano, uvijek su bile tu kao prvi pomoćnici. Međutim, ona je imala svoje važno mesto u celom nastanku hrišćanstva, u tom smislu da je ona bila rano hrišćanka, da su njeni roditelji najverovatnije stradali kao rani hrišćani, ktitorka, konkubina, hrišćanka, hodočasnica, carica sveta i majka. To je prosto jedan deo iz predstave. Žena sa mnogo uloga u životu i dosta je nekih teških situacija prošla sa gubitkom unuka, gubitkom muža koji je ostavio i oženio je ženu plemićkog roda. Ona nije bila plemkinja, ona je bila... Ona nije plemkinja. Sad ima, pošto su istorijski izvori razni, postoje istočni i zapadni, ali ona nije imala plemenski, znači tu neku, ajde kažemo, carsku krv. Međutim, ona je 1. avgusta koja se praktično došla na taj tron i pritom je bila majka. Znači, obično su Auguste bile žene careva, međutim, ona je, ili Cezara, ona je bila, postala 1. avgusta, zahvaljujući tome što je Konstantin ubio svoju zvaničnu ženu Faustu. O tome svemu govori monodrama, mnogo je komplikovano. Sve tu predstavi, da. Predstava je igrana već u Švedskoj, treba da se prevede na švedski, da se igra na švedski. Biće to zanimljivo, pošto je to za njih egzotika. Da, u aprilu sam ja odigrala predstavu, bila je premijera na srpskom. Prosto sam odabrala, zato što to je to šta mi nosimo sa sobom. Zašto bih ja radila Caricu Jelenu na švedskom? Ajde da je uradim prvo na srpskom, delimično zbog naše publike, a delimično i zbog samih Šveđana koji su došli na predstavu. Da oni čuju malo neki jezik koji eventualno se tada mogao čuti, mada je to bio latinski, rimljani i tako dalje, ali
nećemo sad pričati o Slovenima. U svakom slučaju, to je neko to vreme, Naisus, Niš, znači Srbija. To se tu dešavalo. Odatle mi svi potičemo. Naravno. Tako da je to bio taj neki početak. Sećam se rediteljke jedne Šveđanke koja je, dok sam ja probala i govorila sve to na srpskom jeziku, oni onako gledali kao nešto šareno što se dešava na sceni sa mnogo nabijene energije, tragedije i tako dalje. Kaže, pa zašto mi sve znamo o drugim religijama, ne znamo ništa o našoj? Jer su oni protestanti, znači govorimo o hrišćanstvu, protestantizmu, katoličanstvu, pa onda oni negde dođu do nas pravoslavaca. Tako da mislim da postoji veliko interesovanje. Oni ne znaju mnogo o Milanskom ediktu, moram reći. Znaju o Konstantinu Velikom, ali mislim da priča o Jeleni, prvo je priča o ženi, što je vrlo značajno da se malo pojave negdje žene na toj istorijskoj sceni. I drugo, prosto to je jedna naša zajednička tradicija. Jer da nije bilo Jelene, ne bi bilo ni hrišćanstva ovako kakvo ga imamo. A da nije bilo oboje, ne bi bilo ni priče o ljudskim pravima i o slobodi, a Švedska se toliko time ponosi. Hoću da vidimo sad jednog čoveka kojeg se, nažalost, moramo sećati da je mnogo rano otišao. Pre nešto više od godinu dana umro je veliki naučnik, sveštenik, čovek koji je bio veliki prijatelj Studije B i hiljade ljudi koji nas sad gledaju, otac Radovan Bigović, naš zajednički isto prijatelj. Sećanje na oca Radovana Bigovića tako rano otišlog biće u manastiru Svetog Arhangela Gavrila, gde je on i služio, u centru Zemuna, u nedelju, na Trojice, u pola 12 otprilike, posle liturgije, igraće Jelena monodramu Carice Jelene. Kako se vi sećate, Carica Jelena, kako se vi sećate oca Radovana? Pa otac Radovan, moram reći, neki to znaju, a neki ne znaju, je bio moj profesor pre svega. Ja sam studirala teologiju 93. godine davno. Stvarno? Jeste. I on je predavao uvod u bogoslovlje. I onda sam dosta sarađivala na Svetosavskim akademijama i prosto, kako sam se prebacila na taj sever, mi smo održavali kontakt zato što je otac Radovan zapravo bio jedan od pobornika ekumenizma, hrišćanstva kao jedne zajednice svih hrišćana. Tako da je dosta radio na spajanju tog nekog, ajde kažemo, istoka i zapada, jer zaista sever jako malo zna o istoku, što je šteta, bar kroz to neko hrišćanstvo. Tako da smo mi radili neke programe zajedno i jedan od programa 2010. godine jeste bila Carica Jelena, odnosno Milanski edikt i car Konstantin. I onda smo počeli te neke prve razgovore i onda je on napravio kontakt između mene i Silvane koja je pisala tekst Silvane Hadži-Đokić. Ne vidim da li je imao da spaja ljude, da inicira događaje. I da im daje zadatke koji su morali momentalno da se obavljaju. Tako da smo mi planirali praktično premijeru prošle godine, da mi ovu godinu dočekamo sa Jelenom, pa ideja je bila da se eventualno prevodi na italijanski, što sam ja dočekala naravno sa oduševljenjem, da posle švedskog uradimo i na italijanskom. Međutim, eto, prosto ta prošla godina je bila takva, 31. maj i prosto u sredini, da, u sred tih poslova desilo se da on prosto nije fizički više sa nama. On je tu negde. Mi nekako, kad se okupimo u crkvi i tako dalje, u manastiru, osjećamo njegovo prisustvo. I tako prošle godine smo se prvi put okupili. Ove godine radimo ponovo to okupljanje i mislim da je baš ta predstava zaslužila da bude tamo. Dakle, u nedelju u pola 12 u Zemunu, u ponedeljak na duhovskim svečanostima na Kalemegdanu, u pola 8 uveče. Ružice i tako. Da, sve je besplatno i sve je prelepo i uživajte. Jelena, mnogo hvala što ste nam došli. Hvala vama. Izlazimo napolje. Za malo da zaboravim na Nebojšu. Tolikog čoveka. Ubiće me jednom sigurno. Stalno kao zahvalim se i ostanem sa svojim mislima i sa svojim gostom, a on ostane tako da čeka. Dakle, Nebojša Đurđević nam se javlja i najavljuje otvaranje Belefa. Izvoli.